Какви су ово сад помошовци? Само су ми њих хађе написали на листу поклона на табату. Да сва добра дјеца желе. Где јови мали, јови стари? Где само да их нађе? Шта то пише? Неки Зубо, Пинго, Ринго, Жож, зар имена имају? Morsulaca i neke nove, pa sam se tebe sjetio.